I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi FIFA 18, danas ćemo da igramo novi draft. Kao što sam obećao, nastavit ćemo draft Lige šampiona, tačnije kao što znate, sada su neki timovi ispali i izvučeni su novi parovi, odnosno sada krećemo već u polufinale. U pitanju su Liverpool koji igra protiv Rome i Bayern koji igra protiv Reala. Kao što znate, ispali su Manchester City, Barcelona, Manchester City, Barcelona, Juventus i koga sam zaboravio još, Sevilju, ili tako? Mislim da sam dobro rekao. Prije nego što se bacimo na sklapanje samih timova, moram da vas obavestim u jednoj veoma interesantnoj stvari koja će se održati za nekih dve nedelje otprilike, zapravo tačno dve nedelje ako se ne varam. U čemu se zapravo radi? Radi se o tome da se organizuje jedan gaming festival pod nazivom Login koji će se održati 28. i 29. aprila u Belexpo centru. I što je ono što je toliko specijalno u tom festivalu jeste to što će se na njemu održati jedan veliki FIFA turnir, tako da za sve vas koji volite da igrate FIFA, PES, šta god, nisam siguran, mislim da će biti turnir za PES, ali za FIFA sam siguran. Tako da možete otići tamo da se oprobate, čisto da vidite koliko ste zapravo dobri i naravno ako se pokažete kao najbolji možete uzeti neke fine nagrade, pošto budžet koji je odvojen za prva tri mesta jeste nešto više od $600, što je stvarno super, tako da eto možete sebi uzeti, nazovimo džeparac, neki od njega kupiti neki PlayStation ili neki novi joystick ili šta znam šta već volite da igrate, telefon, ono otko znam. Tako da eto, sve informacije vezano za taj turnir ostavit ću vam dole u opisu, kako ne bi sad ja nešto tu promašio. Ono bitno sam rekao, znači 28. i 29. Belexpo centar festival Login, održava se FIFA turnir, FIFA 18 turnir, moram da napomenem. Tako da eto, link ćete imati dole kao što sam rekao za malo više detalja i to bilo to, tako da idemo sada na sklapanje tima. Tako da da vidimo šta ćemo dobiti što se tiče formacije, imamo 4-3-3 false koja ne izgleda loše, a ja mislim da ću se ja baš za tu i opredeliti jer ne bi baš da igram sa trojicom pozadi, pa da vidimo šta možemo da uradimo sa ovim čudom ovde. Dobili smo sve igrače koji više ne igraju. Tako da uzet ću De Bruyne. Tako da idemo odmah na napadače. Right winger prvi će biti Miller ili Salah. Uzet ćemo Millera pošto kontam dobit ću boljeg Salaha. Da vidimo ovako, striker, tu je Aguero, tu je Firmino, tu je Inzaghi. Međutim, ja moram da uzem Firmina 83, iako bi stvarno želeo da sam isprobao onog Inzaghi, ali nema veze, pravila su pravila. Ok, ovdje imamo Dybala, Lazara, Sančeza, Kutinja, uzet ću onda ovdje Azara. Pošto svejedno svi su ispali ovdje, zato što će se fino uklopiti sa Firminom. Idemo dalje, ovdje nemamo ništa, uzet ćemo Runija. Dobro, znači svi osim Millera su mi za sada Premier Liga, ovdje Pjanić izgleda super, ali kako ću ga uklopiti ne znam, ma dajdi onako, ne znam šta će ostalo dobijeti, tako da svejedno mi koga tu uzmem, a Pjanić je definitivno najbolji i zapravo mogu da ga uklopim sa Bonućijem. Tu je Kristensen, ali hoću malo da imam i serija, jer htio bih da iskoristim ovog Pjanića sad kad sam ga već dobio. E, ovdje imamo Minu, ja ne znam da li on je sad ubačen u FIFA, imamo Fernandeza koga treba da uzemo, jeli, zato što je iz Reala, a Real je prošao dalje. Dobro, da vidimo pozicija desnog beka, onda ćemo za poziciju desnog beka da uzmemo Montoya koji će se uklopiti tu, a ovdje mi treba ili neko iz Serie A ili neko iz Premier Lige i imam jedno i drugo. Asamoah, uzet ćemo Asamoah, a da vidimo golmana, bilo bi super kada bi mi došao u De Gea.
Čekaj, čekaj, samo da proverim ja još jednom da nešto ne omašim. De Gea, dobro. Manchester United, a da vidimo ovde da li imamo nekog iz ne iz Španske, nego iz Lige šampiona. Opet ništa. Ajde, onda ću da ovde uzem... Imam već Premier Ligu, uzet ćemo Špansku u slučaju nešto da se bude menjalo, da tako kažemo. Da vidimo ovde opet niko od ovih ekipa što mi trebaju. E sad, pošto imam... Sad da vidim šta da uradim. Da li da uzmem... Miranda... Ne znam šta da radim onda. Filipe Luisa Kuzi, mogu da ga uklopim, opet mi fali centralni bek. Ajde, uzet ću ipak Filipe Luisa, ne znam nija zašto sam uzeo njega. Ako dobijem centralnog beka iz Španije, dobit ćemo Boatenga, dobili smo Kolarova i dobio sam Kimiha. To su igrači koji su prošli dalje, uzet ćemo onda ovde Boatenga. Tenga ili da uzem Kolarova, ček da vidim. Leo beka već imam, uzet ćemo onda Boatenga. Ja ne znam kako ćemo mi ovo iskombinovati, ali dobro. Ovde imamo Modrića, tu su još Pogba, Dybala, Matić i Dembele. Modrić može. Može Modrić, ali onda ćemo nekako morati ovu desnu stranu da... pomerimo na Špance, ovde mi je sve jedno, ajde ovaj 79, nije ni bitno. Idemo dalje, u Ronaldo, Salah, Neymar, ovde je Ronaldo, Coutinho iz Liverpoola, da li je ova kartica još uvek u FIFA? Ali dobro, pošto on sad igra u Barsi, to nećemo uzimati u obzir. Uzet ću ovde Ronaldo. I onda ću da uradim ovu stvar. Da stavim Ronaldo ovde, pa ću ovo ovde, izbacim Runija, stavim Modrića i ovde stavim Filipe Luisa. Dobro. Dobro. E sad vidjet ćemo onda šta ćemo dalje da radimo. Da vidimo ovde šta ovde možemo da dobijemo. Dobijemo opet Kutinjak. Iz Liverpoola dobijemo Neymara, Inzagija i Juanfrana. E sad ja već imam desnog beka iz ovog, tako da njega nećemo. Neymara, uzet ću od Inzagija zato što mogu da ga uklopim sa svima. Nisam ga uzao prvi put, ali sad ću ga uzeti. Dobro, e sad šta mi predstavlja problem? Ova odbrana i ovaj pjanić ovde, kako njih da uklopimo. Ok, Coutinho iz Barse i Neymar, uzet ću, čekaj da vidim da li da uzem Neymara, pa da nešto iskombinujem, da ga stavim na krilo, ovo drugo krilo, ali onda mi opet fali, a sve jedno i jedan i drugi su left winger, tako da ajde sve jedno mi je. Ovde, Leo Messi, pozicija strajkera, ali ja moram da uzem Martineza, što mi je zapravo perfektno do nekle, zato što, sad ćete da vidite zašto, pošto imam ovde Boatenga koga mogu onda da iskoristim, i onda mi treba neki desni bek, kada bi ovde uspeo desnog beka da nabavim, i ovaj centralni midfielder, Millera već imam tamo, a imam još tri kartice, to će biti teško, i ovde da bijemo Silve, bio je neki Nemac, tek sad sam skontao da je bio neki Nemac Silver. Zizo, zašto žuriš, brate, zašto žuriš toliko? Ozil je Nemac takođe, Premier Lige, ali ja moram da uzem El Shaarawy pošto je iz Rome, i da vidimo ovde. Suso.
Gledam Susa. Ako bi ga stavio tamo gore, čekaj da vidim. Plus 3, a šta ćemo ovde? Plus 2, plus 2, plus 6 pijanić. Ovo je plus 6, plus 1, plus 3. To je 90 i ove premestimo. Jebi ga, nisam uspeo da uradim ono što sam želeo. Sam da vidim šta mi ne treba ovdje izbacit ću, ajde Firmina. Bacit ćemo ovako 89. Hajdemo da vidimo šta može menadžer da mi da. 94, 91, 94, 92 i 94. Uzet ćemo, ajde ovog. Tako da ništa, to otprilike to, imamo 183, 94 rating i 89. Ne, 94 chemistry, 89 rating. Eventualno, možda, ako bih stavio bonuće ovde, ali gubim chemistry, to mogu da uradim kada krenemo. Zapravo, ili ako bih stavio Asamoa. Asamoa već može 6, a ovaj igra na 8. Ništa, ja ću ovog ostaviti ipak. Ili neću da stavim odmah. I onda mjesto njega da stavim Bonuć ili da ostavimo sam ovo, ono, nemam pojma, vidjet ću. Ako bi čučno šaravio. Ništa, ostavit ćemo ovako kako jeste. Tako da, ajde se bacimo na posao pa ćemo usput ubaciti malo, ili možda čak i odmah da umjesto Susa ubacim Azara ili Neymara. A ostalo ćemo vidjeti, tako da, ajde bacamo se na posao. Ništa ljudi, ajde mi vidimo šta mi možemo uraditi zapravo sa ovim timom, a igrat ćemo protiv 87 rating i 96 chemistry. Suarez, Gabriel, Deco, Barkley, Zaha, Ronaldo, Jordi Alba, Martinez, Van Dijk, Volker i ko je ovaj na golu, nisam siguran. Aj kad je on već napravio pauzu, ja ću odmah da zamenim, umjesto Susa ću da stavim... Ću da stavim... Aj Neymar. Maš. Okej, aj pa da vidimo šta možemo uraditi protiv ovog lika. Pa, laguje, ali... Jebi ga, lagovat će izgleda... Do kraja, ono, oni ovo definitivno ne nameravaju da poprave ove njihove servere. I gle ovog Ronaldo, sad Boateng je spor, brate mi. Dobro, imam se sreća dobrog golmana. Dobro. Samo ne znam kome centriram. Tamo je Roki. Kako nisam uspio da uzem loptu ovde sad. Dobro, dobro. Razmislit ću još sad pošto je dao gol. Nekako mi se čini da je jako spor, barem za sada, i to mi se ne sviđa. Iako je sada dao gol, ali ajde, ono, išao je 1-1. Tako da je manje više logično bilo da bi to trebao da da što je uradio. Dobro, seci. Ok, fina, dupli. Idi Neymar, idi Neymar. Dobro. 2-0. 19-20. Dobro, brzo sam dao jedan za drugi. Ne znam kad je bio prvi. 15-20. Eto, za 5 minuta 2 komada. Tako se to radi. A viš, ovo me nervira, ova odbrana previše, ono, on uzme samo i trči, ništa drugo ne treba da uradi i prolazi, bravo De Gea. A samo, što su nepokretni svi, brate, kao roboti neki. Gle, ovaj lik ne zna šta radi, on samo zna pravo da ide, ništa više. Bukvalno su roboti. Ok, sad će jedno biti gotovo prvo polovreme, ali
Ne sviđa mi se tim uopšte. Baš mi se ne sviđa. Iako vodim... spori su nikakvi. Gle ovo! Promenim igrača je... strašno, baš mi se ne sviđa tim. Sad će odmah to malo da rekonstruišem. Ovo ne... vidi, tri šuta sam imao. Ovo ovako ne vredi. Ovako, stavit ćemo Neymara tamo. Stavit ću... Pjanića ovde, Martineza, izbacim, stavim De Bruyne, mesto Inzagija, stavim Mazara. Ako malo da ubrzam mi to, zašto su povučeni toliko? Zato što igram sa CDM-om, a ne sa Kemom, ali opet nisam kontao baš da će samo troje igrača biti ono napred, svi ostali baš toliko povučeni. Ali on sad izašao ili šta je bilo? Izgleda lik izašao. Da, piše ljudi, jedan i ovdje. Ništa ljudi, izgleda da ćemo malo ranije završiti nego očekivano. Bolje i onom što se i završilo, tim kao tim mi se ne sviđa, ali ajde, ono sad kad sam već krenuo i napravio tim, rekao aj makar da odigramo i tu jednu utakmicu, ali eto sad kad se završilo, ne bi da nastavim dalje stvarno, jer ono, desu. Tako da eto, ništa, to bi ukratko bilo to što se tiče ovog klipa i ovog tima. Vidjet ćemo da snimim nešto i za Ligu Evrope, možda ćemo tamo imati malo zanimljiviji tim od ovog, mada ni, na papiru ni ovo ne izgleda tako lošo, ne, nekako jednostavno ne odgovaram. Tako da eto, ako ste uživali, obavezno bacite neki like, napišite mi neke dole vaše komentare šta vi mislite o svemu tome. Ne zaboravite da se subscribe-ujete ako već do sada niste uradili. Naravno, zapratite me na Instagram, imate naravno sve dole u opisu. I mi se ljudi moji vidimo nekom od narednih klipova i do tada. Adios.